Dobar dan ljudi, dobro nam došlo naš novi video. Evo nas, Boga mi opet što se kaže, kod koji mili moji, posao. Danas je nešto malo drugačije. Ajde prije svega, nada ste mi svi dobro, da ste mi svi živo zdravo, da ste mi veseli, pozitivni, dobri, pa sad učinkoviti, da ste radni i tako i tako i tako. Prije svega da ste zdravi. Nadam se. Da ne nekakvi, ne daj Bože, slučajeva, smrtni, ostalo će biti sve top. Ja. Evo, danas je nešto dan malo drugačije. Ja sam, što se kaže, trebam da startam sa drugom smjenom, međutim, danas startam ujutro. A zašto? Zato što bilo je pa prije jedno pa prilike sedmica i pol da ko hoće svoje grupe da bude prva pomoć Brojici Plus vamo tamo, oslobođen su nekih sitnica mimo oni ljudi što nisu htjeli nikako. Jedan do dva čovjeka su u svojoj grupi, s tim da svaka grupa ima 5 do 6 ljudi. Tako da sam se rekao, ja hoću, to mi nije ne predstavljao nikakav problem, razumijem jezika, sasvim dovoljno za te stvari, jer sam prvu pomoć polagao još prije 2-3 godine i znam u čemu se radi, šta je. A u biti to je više ovdje zato što da zadneš mu prvu pomoć, da mu zadneš, jel, ako bi se posjekao. Evo nedavno šta je se desilo, ljudi, gdje smo mi bili završavali sa noćnom smjenom i da je čovjek odšao do kafe brata, jer vidjeli ste onaj minijaturne kamione koji prevoze stakla, koji su bukvalno onaj kao regali na slovo A i na to bukvalno sa strane, znači kosi dio se stavlja na stakla, sve zavisi koja je dužina, veličina, manje, više, ajde. I gdje čovjek hoće da prate i sad su tu u toj hali sve poredali, možda ste mogli negdje vidjeti kroz neki video kod mene, da ima tih stakala more, međutim čovjek hoće da prate, uzme sve kafu, ako sve hoće uzeti kafu, nemam pomena što se zapričao s nekim iz naše grupe, iz druge grupe. Okrenuo se slučajno i taf. I ta sve stakla koja tu stoje, to su sve bukvalno, znači, samo isječena. Ivice nisu obrađene, nije još ništa završeno, znači, to je sve, znači, tek u pripremi. I gdje njem, bukvalno, staklo je mu, kako, ne znam, kao skalper, gori je nek skalper. Da mu je ovaj ovdje dio ovako, kompletan tu na ruci, sasjeklo skroz do kosti. Gdje je krv tako vrila, šikljala, ljudi, ja nisam vjerujem da ima je tako. A mi poslije noći, nakon što se kaže, posljednji dan u sedmici, mi smo se rastizali u sekundi. U sekundi svi ono, znaš, ono, pomala si ono ošamućen, više ono ideš pola kući da spavaš vam tamo. I daj ovaj čovjek, stavi mu krpu, stavi mu maramicu, stavi ovo, stavi ono i ovaj drugi uze za ovaj, zamota. Cap, bolnica, direkt. Aj, rekao, Bože dragi. Ti to se dešava. Zašto su ljudi, eto ta prva pobjeda se završi. Ja ću biti u svojoj grupi i oslobođam ove. Sad sam malo prije rekao, znači dosta stvari se oslobođen. Znači, zato što je to. Ne imaš pravo na to. E sad, da li imam pravo šta na novac, na to, mogu se raspitati, pa ono što se kaže da vam pokoju informaciju dadnem, jer u Krone gdje sam bio radio, koji je bio taj u svojoj grupi, taj džavo, imao je neki procenat, znači to kažem procenat, to su postotci neki na platu. Ali opet dobro. Tako da,
danas ćemo znači provesti do iza podne. Bukvalno ja kad budem završavao, moja smjena startala sat, dva sata otprilike, a ja idem polako kući. Tako da od sutra sve ide, ja mislim, normalno. I glavno vidjet ćemo sve, šta i kako dalje. Vidimo se nakon presjeka i čućemo se, vidimo šta, kako to oni to meni pokazivaju, kakva prva pomoć, ovo ono, jel? Budite mi i ostanite mi. Da sam ti novac samo bez jednjeta, kad se zove ručni uzor, zamrte se ne zaknove, da ne zoveš da stojste u noju, i vam grave, ganave noju of ma, da ste rekli. Hier ändert man im Grunde genommen nichts, wobei ich sag mal, so ein 6 cm tief drücken bei den Jungen ist ein bisschen sehr viel. Ja, so immer ein bisschen gucken, den habe ich vorgelegt. Da muss man ja noch gucken, dass man mal in den Bereich kommt. Mit zwei Fingern, ne? Mit zwei Fingern? Bei wem macht man mal mit zwei Fingern? Bei Säuglingen und Neugeborenen. Ja. Also bei diesen macht man mit zwei Fingern. Mit diesen beiden Fingern, wenn man das Kind so auf der Hand, auf dem Arm hält, wie es runter macht, in der ersten Hilfe wird empfohlen, das unbedingt auf den Tisch zu legen. Ja. Dann hat man es stabil auf dem Tisch liegen. Das Kopf greift man mit beiden Händen. Das sieht man nirgendwo. Okay. Nein, bei Säuglingen fängt man mit fünfmal die Initialbeatmung an, weil bei denen ist die Ursache die Atmung. Und in diesem Fall meine Empfehlung, wenn es Fremdkörper in der Luftröhre gibt, auch jede fünfmal die Beatmung beginnen, den Fremdkörper weiter runterdrücken und dann kann man besser Wiederbelebung machen. Oj, evo ga, gotovo je, narode, što se kaže, završeno. Završeno. Koga mi ova jakna dobro posluži, ovako kada ukuši vjetar, kada je ovako svježe vrijeme, friško, ništa ne osjeti, baš je dobro. Danas smo imali, kako oni kažu, Ausbildung prve pomoći. Znači, kao, nisi diplomirao, jel, nego, eto, jednostavno se dobio certifikat koji će važiti za ovu firmu 2 godine, onda će se ponovo morati obnoviti. Ali uglavnom, ajde prilike godinu i pol, nije 2 godine. Opet 2026. ćemo imati, 2026. To voljda Bože zdravlja sve kako bude, kako treba, pa budemo zdravi, živi, zapamtili to i budemo u ovoj firmi. Uglavnom, eto nešto sam malo, što se kaže, vidjeli ste na lutki. Čaju, znači nesvijesti, ovo ono, nije čovjek pri sebi, nema pulsa i onda šta da se desi, šta da mu radiš, u biti to. Bilo još teoretske fazona, bilo je prakse u slučaju nesreće, u slučaju lomljenje vrata, u slučaju udesa, kako ga izvući iz auta, da ga ne ozlijediš, da ga ne povrijediš, da ga spustiš polako, što se kaže, napod. I bilo još stvari, ono, faktički koje su, što većina naroda to i ne praktikuje kad se nešto to desi, može čovjeka još više ozlijediti putem zahvata nekog koji nije pravilan i čak i možda ga usmrti tim, zato što su u tim momentima bolovi i to baš ono što se kaže smrtni bolovi, pa zato ima sve svoje škola, te prve pomoći, doktorati, vragovi, ovo i ono. Uglavnom, nama je danas bila ta obuka, Boga mi, od ranog jutra pa sve, evo sad do podne, sad će skoro 5 sati. U slučaju, znači, nešto da se desi posjekotina, ovo ono, kako da se zamota, kako da se fino sve to fino zavije do prve pomoći dok ne dođe hitna, ili da se ne odveze u hitnu. Uglavnom, sve o svemu, imali smo, što se kaže, i kafu, i sol, i taj pauza, ručak, ono, voda, kisela, sve su obezbijedili. I ono, baš na tom nekom vrhunskom, na nivou je baš to sve
organizovan, što se kaže. Šta da kažem, bio još moj poslovođa, tu su bile kolege sa drugih odjela. Ono, sasvim okej. Okay. Tako da to, ako Bog da opet za godinu i pol, tako otprilike, a ja. Otprilike dvije godine. Opet u isto vrijeme, 2006. što znači dvije godine treba. Tako. Niste ljudi moji, ja idem polako, treba će nam možda sokać uzeti uz put. Idem kući, on sve će ustale. Supruga smjena sprema po stanu, ono što se kaže, čisti, raskrči, otkrči, skloni i tako to. I onda ćemo vidjeti kasnije šta je kako dalje. Tako da mi se vidimo i čujemo nakon presjeka, jel? Evo nas, došli smo. Mixmarkt. Ne Mix, Mix, Maxi. A onaj Mixmarkt je ruski, a ovaj fazon navodno kao turski, sad vidit ćemo, unutra ima svega, baš svega. Tako da, moj Bože, to je taj prije bio Umut, međutim sad se drugačije to nazvalo. I idemo po ledeni čaj, gdje stvarno je ekstra dobar, ima soka, soka, sakvi, ali ima i voća. I povrće, normalno. Cijene kakve su ljudi sad. Evo samo iz priloženog. Krastavci, mali, veliki. Sad je li to, ne znam, manje više, znam da je ovo. Ok. Uzmam ovo. Jan naranđa, mene naranđa. Ovu crvenu i ova breskva. Bila je još limun, ali to nema. Evo su nešto akcije, 1.29. Kakvi su ukusi. Ah, hajde ga, znaj se. Evo ima mala Jana. Ima i mala. Tako da onaj, samo jednu sam joj sad vidio, svašta. Ništa, zeći ćemo ovo malo veću. Gotovi smo. Evo, tu sam i smjestio. Begal. Idemo polako. Da se možemo raspremiti. Uj. Tako da, kod koji imeli moji, jel? Evo ga, narode, obrstali smo. Supraga radila, što se kaže, 90%, ja sam samo za čas došao i obrstao, pomogao joj. Tako da je pika bello, jel? O, ljudi, evo nas, ukut smo poradili, zaradili, poradili, završili. Izašli smo vani, samo trebamo kratko do trgovine. Crveno. Napolje se nam oblačilo, bit će opet kiše. Ništa očekivano, vrijeme, jesen, kiša, ovo, ono, ovako, tako da. Ja sam danas bio, rekao sam šta sam polagao u pitanju. Biti ću doktor, biti ću medicinski tehničar, oje, oje. Šta je? Biću, malo morgen, jel? Šta? Ova, ljudi... Mira si našla kući. Dolaze nam, ako Bog da, sutra gosti, tako da ćete vidjeti ko će nam doći, a taj doček će ići supruga. Po gosta, tad u tom videoklipu ćete saznati tad, tako da ne govorim ništa ko će nam doći, glas dolaze nam, znači, gosti. Djed? Ja idem na djedu, ja. Sad idemo upravo prema trgovini, poslije trgovine idemo po malu vrećicu kreča. Tako da, ne treba malo, uglavnom treba nam kreć. Jer trebam jedan šoljica mala, ništa. A ja, trebam tamo i onda. Ali sam, gdje nam je ona plastična, ono što smo uzeli, onaj balon? Ja, tako da imamo sve sprave, samo nam treba kreć. A mi smo imali kreća kad smo bili prošlu godinu. Jesmo prošli prepušlu gečeli? Prepušlu. Prošlu. Kad smo krećeli, ostalo nam je pola kante, tako da sam ja, to nisam, stvarno ljudi vidjeli ste i govorili sam u videu, prošlom, prepušlom, da imamo mi podrum. Ne pušimo. Da imamo podrum. Mi bi ono sve sa, sa onih gore. Nama što se isprlja, isprlja se od grijanja. I lenči rukicama zidove. A lenči zidove svakako uhelačila, kako ono kažu. Tako da... Ali Bože, proljeće opet ćemo morat. Čisto su. Morat ćemo.
Od leni, leni mi i tragova. Ono je tako da... Ne vraća se. Uglavnom to, o tom potom. A kako sam htio reći... Ljudi, jel se vaše ljudi toliko bune na krećenje koji ne, ovaj ja moj? Ne. Znači, nije se krećilo u stanu 6-7 godina. Čisto je, mi ne pušimo. Što znači, nebitno, baš je... Nebitno, imaš malo dijete koje mi je duša, ljudi, jel jela čokoladu kako? Zvijde, materi, nije na pod... Klat prstima, da. Bitno je ono kad legne licem, da ono može lizat meda spoda. Člijevo, ili? Ja. Tako da, onaj... Idemo sad prema trgovini. Ono, sve što se vidjeli, naravno, pođeo sam pričati. Da imamo podrum, sve bilo podrum, međutim nemam podrum, Bože zdravlje, bit će neki drugi stan, možda ne ispadne kuća, pa ćemo imati podrum ili garažu ili ostavu, šta god, neće biti na armarima. Imamo armari. Dječji vozni park, 20 kolica. Ne možemo to, nemamo mi s... njegov skuter. Da imamo neku nešto da možemo iznijeti, sušimo veš, bukvalno, znači gdje niko ne boravi u sobi, otvoren nam prozor, ali nemamo tih prostora gdje možemo suštiti, ali ćemo uskoro nabaviti, možda ne sad, za koji mjesec, lupam 3-4 pola godine, nabaviti mašinu, tako da vidjet ćemo ništa, ne zna se. Sad, opet ćemo vidjeti sve kako stoje stvari dalje. Tako da mi idemo sad do trgovine, poslije trgovine idemo pokreć i onda idemo večer, jel? Na smrklo se, smračiva se sad, baš rano. Sad će još malo se sat vraća, pa će se skroz rano. O, čuj to, ajte vidjeti, nisam ne znam. Koliko ćemo spavati, duže ili kraće? Ja sam to baš... Vraća se nazad, ili? Nazad, onda kraće spavati. Jel, kraće, da radite, duže, jel? Duže sad. Joj, pa ja mislim stvarno, što se ništa ne radim, što se duže spava. Tek sad će biti na prve pola šest, kada? O, baš će se onda smrkavati rano. Ali ima veze, zapamtili smo ovdje, znači na naš... Zima u četiri se smrkli. Kod nas sjever, zapamtili ljeto, lijepo vrijeme, 15 do 12 se vidi ovdje. U Švedskoj se vidi još gore duže, ja sam bio još gore, još na terenu kad sam radio na Baustelama, kad sam bio... vidjelo je se pa skoro pa pola jedan po noći. Skoro pa pola jedan, ali gore sjever. Tako da mi se vidimo nakon presjeka ljudi. Ljudi, Lenče i suprug ubacivaju flaše, pantamo flaše. Dobro. Ušli smo u Lidl, uzeli smo kreč. Hvala će. Izvali. Ne. Ima li koliko do sad? Znači 10 eura, za sada ima još. Pa dobro. Koristi se paš, koristi. Evo nas, narode, završili smo sa Lidlom. Boga mi se ono što smo ušli i završili, došli, ono, kiša. Nije ništa puno u zadnje vrijeme, do sad najmanji cegir, najlakši. Tako da, bježimo kući. Nije ništa puno, ne treba mi sad kaže, pala mi ona folija, prozirna. Lina. Pravimo večeru. Lenči, tu dole budi. Idemo polako, a mi se vidimo jel, kod kuće. Prijatno narode! Evo ga narode, to je bilo to što se kaže za ovaj dan. Večerali smo, ručili smo, znači bila je u pitanju riža sa batkovima. Kako si ti dan prošla? Radno. Radno, danas je bilo malo radno, sam samo kasnije pripomogao, jel? Ne mogu ljudi... Sve mogu odraditi, ali ovo sad sam inao, pošto je velika površina, leđa me još uvijek boli. Tako da poruda, onaj... Tako da, a da me ne boli sve, a to sama... Zašto sam ga smlatio, yes. I dobro sam obrsu opet. Pa super. Tako da je super, to. Super.
Uglavnom, ljudi moji... Imam je onaj na paru, ali više mi leđa od njega zaboli nego ovaj ručni. Mi smo kupili davno. Pa otprilike... Pa koliko ima? Malo god... Mali dvije godine. Pa, nije bila leđa, nije, nije. Otprilike neke dvije godine, rećemo. Ajde, rećemo. Imala par mjeseci. Pa to dvije godine, to otprilike rećemo, ajde. Kada smo kupili u Peniju... Viledin ljudi na paru. Viledin na paru. I kupili smo kao usisivač, onaj ručni, baš ti ideš po kući bijeg sa njim, ko doktor. To nas izašlo zajedno nekih 170 eura. Nakon toga, mjesec dana poslije toga, mi išli u Poko i tamo naletimo, ili opet bio Viledin ili nije, ili jeste? 3 u 1. Ali 3 u 1. Iste pare. Sisa je, briše i pe, suši. Suši. Tri u jedan, ono dolo ogromni, dolo na stopa i gore spremni. Tad i... Bio je na akciji, tad 180, to je 100 cijena, kur smo je uplatili. Na akciji, ja mi čak i 50% da je. I ja sam rekao sad, kad crknem baterija ovom, ovo još u Sisa, ovo je to da, dobar, dobar, dobar. Tako da, ovo na zidu što je bilo, ja se izvinjavam ljudima koji su do sad gledali, sam rekao tog na mjesec dana da ću zakrpiti okret. Zakrpljen ono bilo jedan put, ovo drugi put sam okre, onaj poravno. Mislim kada se ne rupi celci sa ono... Ja pa, ono, uvlači. Onaj, ima je duhova. I sutra imam da zakrećim. Sutra ćete gledati naravno novi video. Mislim, ona će im dočekati. Dočekat će i ona na aerodromu. Odakle, gdje, kad, ko, koliko ljudi dolazi, izvolite pa gledajte kad bude, znači, došlo na aerodrom. Prije toga ćemo samo vi govoriti gosti. Tako da vidjet ćete koju pitanju. Neću ništa govoriti, znači, uglavnom, vidjet ćete, znači, supruga će snimiti dobrodošlicu i sve. Nena nam je ljudi zaspala, mala... Mala, još je full gas. Ovo se rekao kupa dok još nije zaspala. Za to vrijeme sam ja začas odradio neke klipove, nešto završio što je trebalo. Jedan dan smo izostali, tako da ništa strašno. Jednostavno svoj privatnost hoćemo jer rekli smo, ovo su naše uspomene i da planiramo možda da živimo od YouTube-a kao što ljudi neki žive i bavi se time, ne. Znači naše uspomene, koliko donese, doprinese, ima, možemo priuštiti djetetu, neku igračku, nešto vjerujte, sitno. Sve što dobijemo, to je za djecu. Sve to ide za djecu. Evo, prošli mjesec je bilo, kupili smo Lenči tablet. Neko nam je Haman ukru Lenin stari tablet, tako da... Dobio je noge, sad... Nema ga ljudi. Ne možemo naći. Ne, ne, veze. Manje više. Sve, nije sva šteta u njemu. Tačno, sve u njemu šteta, to sam htio reći. Evo, dobila i drugi. Uglavnom... Žao mi je samo što je to bio poklon od bake i od jeda, ali eto. Kako i tako, ima svakaki ljudi, ali idemo dalje. U onaj... Šta sam htio još da kažem? Da ne duljimo puno. Jesu. Mi smo svi uglavnom, hvala Bogu, zdravi smo. Zdravi smo svi. Vidite vi ove cure. Vidite. Pošaljim tu sliku pa mogu ovdje staviti sa strane. Pošaljim ovdje sliku pa da stavim sa strane. Uglavnom, znači, evako. Tu će da bude Lenči. To je bilo nedavno kad smo išli kod onaj oca mi. Pa je ona slikala više puta, pa eto sad je stavila, tako da ću mi to, ona, nismo mi aktivni toliko na, ko što narod objavlja Instagram, ovo, ono, ljudi se bavi time, jok, mi to na Facebooku većinom. Tako da, ljudi moji, stavit ćemo tu sliku Lenčija, malo prije nego što ste sad vidjeli, sad ćete vidjeti opet tu sliku našeg Facebook profila, ako ko ima kakve pitanje, može tamo da pošalje u poruku. Ako ne, javite nam se, ljudi, da i mi vidimo ko ste vi. Ko nas prati, ko nas želi, hvala Bogu. Tačno tako mi znamo, moram vidjeti, zarastao sam. Zima, zimnica. Sad kako spusti ruku, propadaš. Zimnica. Uglavnom, javite nam se, da i mi vidimo ko ste vi. Pogotovo li ljudi koji su često tu. Evo, uglavnom mi ćemo vam slika, mada po tim imenom i preizmenom, samo smo mi, nema više nikog. Nikoga. E sad, zašto to tako je kako? O tom potom, ljudi, mi ćemo se čuti vid, a doći tema za te stvari, tako da, dok se mi dobro ne upoznamo, jel? Jesi. Svako dobro narode, šta da vam kažem puno,
Hvala na svemu, apsolutno na svemu, da ne nabrajam, da li sve, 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 sve. Uglavnom, sutra je dan X. Y. Y, žinje. XY. Vidimo se, ostanite mi živ, zdravi, nasmijani. Do sljedećeg videoklipa, budite mi pozitivni i budite mi, ja volim reći, top. Svako dobro, narode. Ćao. Ćao.